Ono što je za nas važno jeste negde da probudimo taj neki tradicionalni duh kod dece, da znaju koliko je važno da se čuva ta kako pevačka, tako i igračka tradicija koju poseduje Srbija, naročito ovaj pirotski kraj. I upravo sa decom počinjemo sa učenjem nekih pirotskih pesmica iz pirotskog kraja. Za početak smo imali Oj devojče Pirotjanče. Kada govorimo o broju polaznika, možemo da kažemo da imamo stalnih troje učenika, a da u folklornoj sekciji, odnosno u školici koju drži folklor, imamo još petoro njih koji su zainteresovani, tako da nekako kombinujemo probe, da imamo malo i zajedničke probe sa folklorom, ali imamo i individualne probe same etno grupe i nadam se da će u budućnosti, da kažemo da ova školica etno pevanja ili pevanja generalno za decu zaživi u našem gradu.